dobrodošli svi još jednom i novi video, kao što vidite po naslovu. Danas sam tu sa Đumbir Milicom. Moram kažem Đumbir, će li to tako biti u naslovu, iako se tako nikada ne zovem, ali ti si Đumbir. U svakom slučaju, danas vam pravimo novogodišnji look, odnosno pokazat ću vam kako smo stigli do ovog looka koji je trenutno na meni. Trebalo nam je par sati, boga mi, ali sve je na kraju ispalo baš onako kako smo zamišljale i baš onako kako smo htjele. Tako da da, ukoliko želite da vidite kako me Milica ovako fenomenalno našminkala, odnosno kako vi tako nešto uradite, ostanite sa nama do kraja ovog videa i uživajte njemu. Neverovatno mi je kako sve tako ispričaš u cugu, ne stignem da je ispratim, apsolutno. Znači, ono, hello, drrrr. Pa ima 600 videa i ti tako radila, ne verujem. Procesuje. Ali genijalno si, majke mi. Hvala ti. Tako da, uživajte u videu. I have the honor of opening this beauty. Znači, ovo, ljubomorna sam jer sam ja sve svoje zalihe potrošila. A ona gospođica otišla u nabavku i kupila 3 komada da bude osigurana naredne 3 godine. Mogu ti prodam jedan za 700 eura. Iskreno, jaka. To bih ja bila kad bi prodavala Marc Jacobs bilo kom. Sanjiče da počnemo. Otvore lepude. Presjećaj. Bukvalno, ali bukvalno. Ja inače obično sve iscuri ovako okolo. Da, ne znam kako, znači čim zatarim se ide... Kako mi je ovako sad svijetlo deluje? Nije, nije. Njega možete staviti i malo, opet će prekriti sve, možete ga staviti i malo više i izgledati kao porculanska lutka, ali bukvalno. Ovo je najlepši puder ako mene pitate na tržištu svetskom, bilo gde. Ali iskreno, ja bih samo volala da dodam jednu stvar, a to je da jeste ovaj puder najlepši sve to, ali za one koji umeju da ga koriste. Kao može iskreno ružno da izgleda za one koji ne znaju pravilno da ga stave, stvarno. Zato što ovaj puder baš mora onako lijepo da se izblenduje sve, kao da, dobro sam to da kažem. Istina. Istina. Par poteza i on je prekrio bukvalno sve i napravio onako utabanu površinu. Znamo ono, u početku, kao kada počete ga stavljati, kao izgledate čudno. Kao izgleda teško, izgleda kao da će izgledati vidljivo na kilometar, međutim kad se lepo ublenda, izgleda tako lepo i... Iako izgledate kao da imate puder actually na licu, izgleda jako kvalitetno određeno oko, to ima smisla to što pričam. I meni iskreno uopšte nije težak i baš sam pričala o tom u nekom videu skoro, ili možda tek treba da vidite taj video, da stvarno onako ranije sad stens šminka, ajde da kažemo stenska, jeste bila onako mnogo teška, čekajte da je skinete dok ovaj puder realno može da on ima nekako onu musi formulu, onako je jako fin. Vidite kako si ti ovako inače. Ja, evo, divno, pravo da ti kažem. Ispunjena na svakom polju. Da, apsolutno. Što je najvažnije? Koji su tvoji planovi za novu godinu? Definitivno ono da ću biti u Beogradu, nažalost. Zato što planiram da radim za novu godinu i da šminkam. Kada ću actually slaviti vratno nešto iza 11, prestajem sa radom jer ja šminkam do 11. I tek iza toga ide zabava i ludovanje. To je super, možda radiš do 12 kao 0-0. Zato što to znači da ćeš tokom cijela sljedeće godine puno raditi, što će znači da ćeš biti puno para. Možda li mi smrti buba? Jesi ti sereš od toga? Užasno. Jer ja ne mogu da je priđem. Mi smo u mnogo velikom problemu. Znači, ljudi koji mene prate znaju da sam ja u stanju da u sred live-a izletem iz sobe jer sam vidjela smrdi bubu. Ovako, jedino što mogu da uradim jesam zati. Jedino što možda uradiš je da izađeš iz prostorije. I look cute. Usisali smo bubu. Ja sam je usisala dok je ona prištala i snimala. Da, zato što sam ja, ko zna, zna kakav ja imam odnos sa smrdi bubama. Stavljam ti Houdin korektor. Wow. Overachiever. Baš me zanima šta ćeš da kažeš i kako će ti se dopasti. Ali onako baš heavy i jako lepo prekriva. Houdin baking powder, easy bake. I nastavi da gledaš gore kako bi zaustavili pravljanje onih linijica dok je onako svež korektor. Znaš kad ti se usadi u one linijice, nastaviš da gledaš gore. Gledam se. Dok te Milica ne zabejkuje. Do boga. A ja božem što ti mene svaki put se šminkaš kada posle toga treba da imam spavanje. Jedna me nisi šminkala kao e. Da idem negde. Da. E, šminkala sam te za 17. rođendan. To je jednom i nikad više. Ali za 18. ćeš da mi šminkaš. Da. Či kad je to tačno? 18. aprila. Nice. Znači tada da se već, ono, rezervišemo. Cijel dan. Da, bukvalno. Evo, radimo sa Anastasia Beverly Hills Deep Brow i nijansa je u pitanju taupe. I ovo je neka angled brush, brow line Zojevina četkica. I prosto joj iscrtavam obrve. Ja kad radim obrve, ja najviše volim da ih začešljam na gore, kako bi iscrtala donju liniju, da ih začešljam na dole, kako bi iscrtala gornju liniju. I onda prosto popunim. To je taj neki Instagram brows effect. Što je moja, da kažemo, jedna od omiljenih tehnika.
Znaš da mi je svaki put video s tom ušao u trendi? Da? Da. Welcome back to my channel! I had to, bukvalno. Jep, a čekaj, ovdje mi... Ovdje znam, to sam ti sad macnula, to ću sad da izvuču. Ovo su baš super, a drugačiji su nego inače, ali da? Malo. Sada su kao, više kao tvoje, ali baš mi se sviđa. Malo promjene radi da vidiš kako bi ti stajalo i tako. Znaš da ja nikad nisam bila na profesionalnom šminkanju? Da tebe kao neko našminka, jel? Da. Koji je tebe ikada iko šminkao? Pa kao drugarice iz zezanja onako, ali nikad niko nije seo da sedne ono da me našminka se potrudi. Ali kao htjela da odiš. De ne bi. Čekaj. Sad ćemo da uzmemo Overachiever korektor, isto. Malo na ruku i sa jednom ovom flat četkicom izločim ispred. Jako je lep korektor, moram da kažem, jako je lep. Mhm, pogotovo sa njenim ovim baking powderom. Dakle, ravna četkica i ovo ću isto tako natrpati onako pozamašno. I neću setovati kako bi se senke posle lepo zalepile i kako bi imali onako jako lepe tonove i da sve boje da kako ja to zovem vrište bukvalno. Gledala sam neki skoro moj vlog od pre 3 godine gdje si mi ti šminkala za novu godinu i bila sam u fazonu... Ja znam! I bila sam u fazonu, brate, ti si i tad umjela dobro da šminkaš. Ti nikada zapravo nisi imala kao da neki period da si loše šminkala. Samo je bilo manje dobro. Da, ali nikad nije bilo loše. U suštini ja ovo non stop radim kako bi zalizala sve dlačice, kako bi bukvalno bila onako glatka površina četkice, kako me kapiraš. Vidiš kako je pljosnata i onda bukvalno sa ovom ovdje linijom izvlačim obrvu, tako da ja ne moram da praktično samo stavim i povučem. Zato što je ona onako zalizana, ima oštre ivice. Da, to je ona tvoja slikarska četkica, ali tako? Da. Dakle, uradili smo lice, šta si mi stavila? Dakle, išli smo Marc Jacobs puder, ne pobedi bukvalno. Radili smo ovaj bronzing sa Hoola bronzerom, Anastasin bronzer smo dodali Rosewood, dodali smo Milani rumenilo, highlight ostavljamo za kraj zato što... Naravno. Efekat popunjavanja celog luka je highlight. I to ostavljamo za kraj da se divimo. Radili smo obrve Anastasije Beverly Hills Deep Brow Taupe. Mislim da su ostalo vidjeli se. Pa da, vreme je sad za oči, vreme je za neke boje. Meni je u glavi actually ovo ovde. Ne znam zašto si ti. Tako jako. A može. Jer to sam htjela da ti stavljam sa strane i onda na centar da stavljamo svetlije. Može. Kako god hoćeš. Ako hoćeš nešto drugo, reci mi. Radi mi šta želiš, predem ti se. Ili hoćeš nešto na neku opušteniju varijantu. Jer ja sam htjela da ti radim okolo ljubičasto i onda na centar srebrno. Milice, što kako god ti mene vidiš u ovom trenutku, tako radi. Dobro, hvala lepo. Onda ću da koristim Revolution paletu Mischief Matte. Znači ova paleta je veoma jeftina. Znaš da je negde oko 1000-2000 dinara. A brutalna je. Ima jako dobru pigmentaciju, generalno se jako dobro blenda i stvarno je od ovih kao rainbow paleta genijalna. Opet neka buba. Ajde, ovo je Saros, šta je ovo? Ajde, dobro, ovo je neki komarac, želim biti. Idi duni ono bubu da se slavim. Zapravo sam kao dunula jako. Ne znamo da ne dođe kod nas. E, znači, ekskluziv senka i drži paletu, to ću te uposlim jedino. Što im uradila kad bi mi ispala paleta i sve se polomila? Pa ova je jeftina, tako da ti ne zameram. A kad bi ti polomila rinu? Mislim da bi ti polomila glavu. Šalim se. Ne, samo bi ono... Polomila bi mi glavu, okej. Bacila bi te kroz prozor ili tako nešto, šalim se. Ekskluziv, ljubičasta i nanesetovanu bazu. Krećem da utapkavam sa strane. I evo kao što vidite, boja je veoma vibrantna i jaka, prelepa. Poslije ćemo da ubacimo i neke one mali. Ako čujete nekoga da hreće, to je koliko. Ono što je meni fantastično kod nje je koliko stvari ova devojka uspe da uradi za jedan dan. Meni je to nevjerovatno, ali nevjerovatno. Kad ti dan počne u 6:30, onda kao stvarno sve možeš da stigneš. Verujte mi, to je ključ svega. Ja sam nekako mrzi da uste rano ujutru, kao mrzim, znači stvar koju vole najviše sve to je da spavam. Baš smo rešile da idemo novogodišnje ljubičanstvo. Na kraju ova lijelka uopšte nije uspela da uđe u kadar. Mi se vrijeme kao su u fazonu, mora nešto ljubičasto zato što da se na fucking jelci ima ljubičasti ukras i na kraju ovdje ni ne vidi jelka, ni ti fotelje koje ljubičasto. Malo da te mučim sa blendanjem. Ti, ali onako, meni je to, mogu da radim i van Halloweena. Ovo je sad donekle izblendano, da kažemo. Ja ću dodavati svetlije nijanse iznad, okolo ću dodavati nešto levo. Sada ću da koristim nijansu... Ovo zelen. Je li jelka zelene? Mislim, ova ne je moja, ali kao inače. Kao božić. Realno, ne, ja ću ti nacrti jelku koja ti raste iz obrve. Mislim da bi to bila ono... top stvar. Da, da, bila. I to dve jelke ovako. I dve jelke ovako i onda ćeš da izgledaš kao klovn. Pa dobro, što fali. Kako se čita ovo? Aj molim te, ja sam mutavi disleksičar koji ne ume da pročita. Ricochet. Kao što bi rekla pesma Dejanjeri. Ne, stvarno je pesma Dejanjeri se zove Ricochet, a ovdje piše Ricochet. Okej. Ili da, mislim da je to francuska reč, Ricochet. Pravit ću se da znam što je rekla. Pa stvarno ovo nije na engleskom, brate, piše Ricochet.
ili to Head. Uglavnom, tu nijans. Mislim, jedino je bilo Raiko She. Raiko Shit. Da, pa nije ni Shit, zato što je Raiko She. Šta god. Raiko She. Ovaj video postoji sve komični i komični. Ovo je neka više onako magenta boja i sa njom ćemo malo izblendati i popuniti ovu ljubičastu. Ja ne znam šta ja sad pričam, ali nadam se da ćete uspjeti da skapirate kuda idem. E sad, ono što ja volim da uradim jeste da senku izvučem sa strane i da napravim onako kao mačkasti blown out efekt. Kao da se rasipa sa strane. Sada, pošto ne želim ostati samo drugstore, morala sam njoj, je luxury queen. Sad ću ti skinem to na sekirisi. Ja to samo swipe-ujem i ovdje. Malo fallout, ali kad dobro bejkujete, neće ništa. Kako je lipo! Salči, Anastasija i ubacit ću ovu bloom iznad kao blend out, jer zašto da ne. Milica je rešila da preteruje po svom običaju, tako da... Inače smo trebali da uradimo nešto onako njudi, da bude... Srebrno! Srebrno, ali... Ne umem ja, šalim se. Ne, imaš mnogo lepo oko za šminku. Stvarno, hvala ti puno, mnogo mi znači kad mi to kažeš. Ozbiljno ti kažem. Mnogo ti hvala. Imaš tako, zato što kada ti se otvori oko ta linija, taj kao crease, ima mnogo lep oblik. Razumiješ, obloje, nije ono ko kod mene ovako. Sa jednom zajevinom četkicom sada ublendavam to, tu naranđastu, rozikastu, koralnu boju iznad ove ljubičaste i onako je malo raspršavam sa svih strana. Ne znam kako da vam objasnim. Bitno je da u ovim delovima, ovdje na sredini, možete da priđete skroz kao obrvi ako radite tehnikum koju ja volim, ali sa strane ovdje ostavljam malo kako bi tu ubacila na kraju onaj brow bone highlight. Da, malo sad blendamo i upravo sa tom nijansom izvlačimo sa strane, ne znam da li vidite lepo od mene, izvlačimo sa strane i vučemo napad. I tako blendate dok ne dođete do određenog nivoa izblendanosti. Blend it till you make it. Quick fix, setting spray, slick Midas touch paleta i jedna ovako fluffy četkica. Jedno pitanje, da li je homemade ili je stvarno taj fixing spray? Da li je homemade? Ovo je stvarno taj. Da. Zato što obično imam i homemade, ono kad ja smučkam nešto, ali ovo je stvarno pravi. Ja ček samo ti maknem taj fallout s ove strane. S obzirom da sad ovaj unutrašnji deo izgleda jako čudno i neizblendano, nije ni bitno, ne mora da bude izblendano jer svakako ide highlight u te inner cornere, žmuri. Malo ćemo da je osvežimo. Osjećaš miris pravog spreja? Baš sam da pitam da je kome, zato što obično tvoje imaju da taj kokos sprej lep. Mhm, ali ovo je baš njegov prirodni. Da bude polusuvo, kako bi imala onako vlažnu bazu za koju će highlight da se hvata tri puta jače. I bukvalno da se zalepi. Jer prah na prah se ne lepi, ali prah na vlažno se lepi kao lud. Tako da uvek to imajte u glavi kada radite sa bilo čime praškašti, praškastim. Da, i da želite da ima taj neki jako intenzivni efekt. Ali ima facu kao da ću svaki moment da je zveknem u gledalo. Tako se plašim jako, bukvalo, zato sam pozvala sad kad me udari ovom zvijestom u glavu, vidjet ću ja se zvijestom. Bukvalno. Tako da, ova moja paleta je malo uništena, ali uzimamo rozi i beli highlight. Kako je lijepo. I stavljam ovdje u inner corner. I zbog ove baze, ispod koja je naranđasto lila roze, će imati i naranđasto lila highlight. Evo, pogledaj razliku. Wow, kako je lijepo! Prelepo! Vidjet ćeš tek sad, kad stavimo sveži ovo što imam još u planu. Neće izgledati uopšte ovako tamno kako sad izgleda. Njega smo isto stavili i ispod obrve, kao brow bone highlight. Vreme je za glitteromaniju, ali pre toga hoću da uzmem još neku dublju, što ja zovem dublju, tamniju ljubičastu i da prođem ovaj najtamniji deo da bi mu dala onako dimenziju. I koristim opet ovu jeftinu paletu. Šalim se, ali sad... Ja, što je najjače, stvarno je mnogo dobra, kao što vidiš. Jeste, jeste. Ne mora se još oto da bude Gucci. Apsolutno. Znači, revolution za sve devojke koje žele da se bave šminkom, a nemaju možda sredstva da investiraju u najskuplje stvari. Čak i one koje mogu da investiraju, kao zašto bi se kupili neko koje je mnogo skupa, ako je ovo prosto genijalna. Nije kao da je ovo lošija verzija, nego je kao stvarno predobro. Stvarno jeste, znači, evo vidjela si i sad. Nego sam ja bila fuzno kao da li oba ili ne i kao... Pa ne, cool ti ovako kad su različite. Pa da, evo ovako, jedna flat četkica, evo ovako, hoćeš totalno srebrno-sivo ili ove bele prahove. A meni je... Beli. To sam opravdala kažem, da su mi bijeli kao baš lepi. Let's go onda. Možda će dodamo sa strane da ga izblendamo, vidjet ćemo već gdje stignemo sa tim. Tako da neću katovati krise za one koji se bave make-upom i koji znaju što pričam na engleskom. NYX-ov primer za glitter koristimo, jednu flat četkicu. O moj bože, samo koristi neke engleske reči, mislim cut crease, flat četkica. Mislim ono, koristi srpski jezik, ne vujem. Si rođen u Srbiji ili gde? Bukvalno, idi tamo u Amerike pa pričaj engleski. Tako meni kažu.
tome, Kri, sad ćeš da žmuriš, to je gledaj dole žmuri kako god ti odgovara. Mogu da žmurim? Može, kako god ti odgovara. I sad sa ovim bukvalno pravim... Katujemo Kris. Da, katujemo Kris za sve moje Amerikance. I pravimo taj prilaz. To samo pažljivo i za ovom treba strpljenje, živci, nervi. I nema nerviranja. Mislim da ćeš te baš oduševiti. Osjećaš kako je lepljivo. Da, osim ovo mi je što kao vlažno na oku. Ovo je bukvalno najbolja baza za gliter. Ovo što je sad stavljam je Aden Cosmetics Effect Pigment, broj 2. Ne bi me čudilo da mi posle ovoga traži da je ovo ostavim. Kako imam sve nešto na oku. Osjećaš? Da. Teško je, ali vidjet ćeš koliko je dobro. Ma nije to teško, nego prošto je piče ovo od nas od boksa. Da. Pa ti kod da si mi zalepila kao foliju neku. Mhm. Bukvalno, Effect Pigment. To mi ti pričam. Ljudi, nagledajte se. Ajde mi osjeći. Pokloni mi sve. Cijelo je nesasrmio. Dakle, eyeliner smo izvukli. To smo preskočili pošto se u tom momentu ne diše otprilike. Znate i sami kako ide. Samo smo eyeliner stavili i još nešto. Stavili smo kreon u oko. I sada taj kreon blendamo zajedno sa ljubičastom senkom s početka. I pravimo taj neki onako... Cut crease. Šalim se, nije to kad kriskaj ispod oka, znam toliko. Da li si htjela da me pogledaš i napraviš ovu facu? Šta si rekla? Sada u suštini blendam ovu ljubičastu zajedno sa ovim crnim kreonom, pogotovo zato što je crni kreon napravio lepljivu bazu za koju će se zalepiti sve ostalo. Pa beba si. E sad ću ti lepim trepavice da mi ne zadavi Andrija što praviš odugovlačim. Trepavice su Vortex 01, as you know. Sa trepavicama i bez trepavica, dve različite stvari, ali bukvalno. Okej, trepavice su tu, maskara je tu, eyeliner je tu, inner corner je tu. To smo preskočili zato što jednostavno previše se nabijem u facu i koncentrišem da uradim što treba da uradim. Stavili smo highlight na nos, u pitanju je do light, znaš ko koristi ovo? Ko? Mitchell. Ovo je highlight koji sad ja imam na sebi. Gledaj u gledalo. Pogledi kako je lepa gold nijansa. Bože. Gde si ovo kupila? Ima preko Loline šminke, ali imaš i online. To je iz Londona brand. Kako hoviš da je gleda? Pa ja mislim da sam ga uzela za 2-3 hiljada, tako nešto. Ajde, upari. Okreni. Ovo je Shine Bright. Sad ćemo da te malo setujemo. Quick fix. I nakon toga... Carmine. Ja bi ova dva zato što su mi apsolutni favoriti. Anastasijin volim, ali čim se stavi u debljem sloju oči nekada krekuje. Kao Kylie. Tako je Kylie isto. Ali su najpigmentovaniji Carmine koji imam. Tako da idemo na Too Faced. Jer njihova formula mi je nekako onako smooth. Ovo je Cool Girl nijansa. Jedna od meni omiljenih. A onda ćemo od ozgo da stavimo jednu nijansu svetlije, a to je Child Star, i da njom napravimo highlight. Ovo su mnogo lepe boje. Imam usta. To je najbitri. Ja mislim da je to na kraju to. Došli smo do nekog novogodišnjeg glema koji uopšte nije u novogodišnjem vajbolu redu. Pa, u tome jeste bila poenta. Nemojte biti obični, nemojte raditi sve onako po protokolu, kako treba, nego... Ne moraš ti sad kao zima je... Ne moraš ti sad kao nova godina, crveni karmen je obavezan. Ne moraš. Ako voliš to, što da ne. Ako voliš da ispratiš takav neki trend, apsolutno da, ali nije to nikakva obaveza. Generalno, Halloween lookove možeš da radiš i kad nije Halloween. Apsolutno. Znači, bilo šta što ti pada. Kad se vama radi i kada vi želite da radite, tada je pravo vrijeme da to i uradite. U svakom slučaju, mislim da bi ovo bio finalan look za novu godinu. Ovo bi bio finalan look, ali pre nego što završim moj video, da biste ostali sa mnom, posle ću ispričati nešto o medicinom umeću i svakom tome. Voljela bih da kažem samo jednu pesmu, odnosno dve pesme koje sam poslušala, koje su od Andrije, ili ti da vam ne predstavljamo kao medicin der. U takvom slučaju jedna se zove Varljive oči, druga je Niste i obe su sve, ali kao stvarno niti sponzorisan video, niti bilo šta, htjela sam ovo da vam kažem još kada je pesma izašla, odnosno pesme, ali kako sam bila u haosu, imala razne obaveze, svašta nešto zaista, apsolutno sam zaboravila. Pre svega, znate da jako volim da podržim nekoga ko stvarno radi nešto onako iz srca i kada radi nešto što voli, kada se to onako neka energija osjeti. Istina. I ja znam koliko je meni značilo kada sam ja bila na svom početku, kada bi mi neko pomogao ili me bar spomenuo ili nešto. Tako da molim vas, obavezno svi poslušajte ove pesme. Sigurno će se bar 90% vas sviđati kao stvarno. Zato što čime pratite, znači da imate sličan ukus kao ja. Tako da da se mi vratimo na naš look današnji. Izvini Milice, opet si ti make-up queen ovdje i najvidnije u videu. U svakom slučaju da, postavili smo nešto što je potpuno drugačije od ove godine, od onako čega su se uopšte dogovarali. Kažu na meni, radimo nešto nudo, onako, nešto srebrno. Nešto srebrno, što ne kaže, hoću nešto baby roze srebrno. Baby roze ispalo. Jedino što smo zadržali jeste to srebrno, kao... Da, bukvalno, ali sad ostalo je potpuno drugačije.
Ali i genijalno, naravno. Ukoliko želite vi da zakažete šminkanje za novu godinu kod Milice, ako nije već sve prebukirano u ovom periodu, obavezno zakažite njen Instagram profil, kao i linkove pesama bit će u opisu ovog videa. To je bilo sve. Ljubimo vas puno, volimo vas, pišite u komentarima ukoliko želite da me Milica još šminka. Da, i da radimo nešto drugo, drugačije, nešto, neki vaš predlog možda. Da, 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 da. Tako da pišite si obavezno. Ljubimo vas. Hvala što ste gledali. Ćao! Bye, bye!